Dobro veče, dragi gledalci, ovo je najnovije izdanje emisije Playoff. Videli ste već u onom kratkom sažetom izdanju najnovije sportske informacije. Sada malo opširnije. Fudbal je u centru pažnje. Neću vas podsjetiti na ono šta je bilo sinoć na utakmici Liberec-Crvena zvezda. Samo ću reći 0:0. Čini mi se i jedni i drugi zadovoljni. Žreb za grupnu fazu u ponedeljak i onda ćemo saznati rivale Crvene zvezde u grupi. Ono što je najbitnije je da će Crveno-Beli, odnosno da će Srbija imati ponovo barem jednog predstavnika na proleće kada je u pitanju ovo masovno fudbalsko takmičenje. Utakmice Ling Long Super Lige, utakmice 18. kola, igraju se danas, sutra i preko sutra. Neke su već odigrane. Pa ću samo kratko podsjetiti na rezultate. Mladost Lučane napredak 0:0. TSC Radnik Sudulica 1:3. Malo iznenađenje. Proleter Inđija 1:0. I Čukarički Javor 1:0, ali to je rezultat iz prvih 45 minuta. Sutra, dakle, od 14 časova, Radnički dočekuje na Čajeru ekipu Zlatibora. Još u ovom kolu Novi Pazar Metalac, Mačva Rad, Spartak Vojvodina i Voždovac Partizan. Susret Crvena zvezda OFK Bačka igra se u nedelju. Da, podsjetim kako izgleda tabela. Crvena zvezda prva 47 bodova, Partizan poprilično zaostaje na drugoj poziciji 38 bodova, treća je Vojvodina 36, a Niški Radnički tek 11 sa 24 bodova. Osvojena boda i sva sreća da su Nišlije to uspele da pobede u prošlom kolu ekipu Rada rezultatom 1:0 i nadam se da je Radnički izašao iz te loše serije i da će ta potvrda biti već sutra protiv Zlatibora i da će osvojiti 3 boda i na ovoj utakmici. Srpska fudbalska liga Istok je završena pre 2 sedmice, je li tako veće? Ja sam u prethodnim emisijama malo pročešljao, da tako kažem, zonaše, odnosno zonu centar, pa pričao sa predstavnicima iz 2 niška kluba. Red je malo da analiziramo i jesenji deo prvenstva u Srpskoj fudbalskoj ligi Istok i zbog toga su večeras moji gosti, predstavnici, odnosno fudbaleri najstarijeg fudbalskog kolektiva u Nišu, OFK Sinđelića, do mene jedan od najiskusnijih, ako ne i najiskusniji, tako, Marko Jović. Marko, dobro reči, dobro došao. Dobro reči, hvala na pozdrav. Peta godina u Sinđeliću, tako se dobro zvao. I kapiten Dimitrije Zajić. Dimitrije, dobro reči. Dobro reči. Dimitrije je već bio gost, je li tako? Da, jednom, da. Nemo, treba, predposle, dobro. Završena Srpska fudbalska liga Istok, jako zanimljivo, barem meni je bilo zanimljivo, dosta klubova, čak 20, i to je nešto što je novo ove sezone. Sinđelić prošao u jesenjem delu kao petoplasirani sa utakmicom manje, tako? Dimitrije, možemo tebe čuvamo. Trstenik, da, otkazana zbog koronavirusa. Koronavirusa, da. Šta kažu klubu, jesu li zadovoljni ovim petim mestom ili je... Moglo je bolje svakako. Znači, bodovni saldo je mogao da bude veći. Kiks kući protiv Mladosti iz Medoševca. Loša je partija protiv Dunava. 3-1, je tako? Ne. Kako je bilo protiv Medoševca? 1-2. 1-2, izvijem se, dobro. Loša igra kući protiv Dunava iz Prahova. Na strani u Hanu smo poprilično glupo izgubili u zadnjem minutu. Utakmica taj jedan bod koji smo mogli da donesemo kući. I kad se to sve sabere i oduzme, mislim da smo mogli još nekih 5-6 boda da... Da dodamo viška, da. Dobro, ali realno gledano, bilo je nekih lepih utakmica, lepih za oko. Ja sam to sve lepo snimio, Marko, protiv Činje, recimo, 5 golova. Bio si dugo povređen, to je ono što je nedostajalo Sinđeliću na početku. Dugo si odsustvovao, ali u finišu se pridružio. Bilo je dosta dobrih utakmica, eto, protiv Vlasine, recimo, slažiš se? Naravno da, protiv Vlasine smo odigrali odlično i to sa igračem manje, dobar deo utakmice i eto, dobili 3-0 bez šuta na gol praktično protivnika. Ali je posle došao Dunav. Pa to je neki problem naš generalno zato što je ekipa dosta mlada, naš prosek godina je 22, tako da eto. Da, ja sam te malo čas pitao
pre nego što smo ušli u studio, možemo da kažemo koliko imaš godina, ti kažeš, pa ja sam veteran, pa kako veteran u 28 godina? Ne, zezat će me drugari večeras. 28 godina za jednog futbolera, to je ohoho. Najbolje godine. Najbolje godine, tako Dimitrije. Dobro, eto, bilo dosta zanimljivih utakmica, na kraju krajeva to peto mesto ne mora ništa da znači, je tako još uvek, svi su igri, dugo je prvenstvo, preostaje onaj prolazni deo šampionata, slažeš se? Naravno, još novih koliko, 19 utakmica, svašta može da se dogoditi. Sigurno, čak i može da dođe do promjena u vrhu tabele. Ja sam spremio, ja mislim da su golovi sa utakmice Ofaka Sinđelić, da, Ofaka Sinđelić Pčinjeva, tako? Da. Upravo ta utakmica, 5-0 ili 5-1, kako daš? 5-0. 5 prema 0. Ono što bih ja rekao, a vezano za Ofaka Sinđelić, neki futbaleri od kojih su se očekivali golovi nisu dobro odradili svoj posao ili se kasnije priključili, poput Stefanovića, koji je proradio do duše na ovoj utakmici protiv Pčinje. Čekali smo dugo, ali krenuo je. Ali je zato mladi Zuba, Đorđe Stanković, najbolji strelac. To je interesantno. Njegova najbolja polusezona. Je tako. I kada već radimo tu analizu, kažem, bilo nekoliko jako, jako dobrih utakmica gde je Sinđelić odigrao maestralno, ovo je jedna od njih, pomenuli smo utakmicu protiv Vlasine, Župa, čini mi se, 7, kako je bilo? 7-0. 7 prema 0, ali i sami kažete uvek može bolje. Ono što me interesuje, a vezano je za, evo Dimitrije, za Srpsku fudbalsku ligu Istok, taj raspored na tabeli je sledeći, to pretpostavljam znaju naši gledalci, Timok, Budućnost, Vlasina, Radnički Svilajnac i OFK Sinđelić, peti. Da li je to taj raspored? Da li su to najkvalitetnije ekipe? Mislim na Timok, Budućnost. Da, složio bi se s vama, da. To su sad, kao da kažem, top 5. Do te pet pozicije. Da, čak možemo da kažemo da ekipa Budućnost ima utakmicu manje u odnosu na ekipu Timoka. Da, i postoji jedno saopštenje, da kažem i to, iz ekipe Budućnosti iz Popovca, gde su oni zahtevali od Saveza da im zakaže tu utakmicu, da odigraju tu utakmicu sa Jedinstvom iz Paraćina, kako bi bili jesenji prvaci, ali koliko ja znam, nije im zakazana ta utakmica. Koliko mi znamo, nije. Šta je ono što odlikuje ekipu OFK Sinđelića? Marko, dugo si tamo, 5 godina si već, Ivan Stanković, moramo da pomenemo i njega, prvi čovjek OFK Sinđelića koji pomaže zaista koliko može, a pomaže puno, čini mi se. Pomaže dosta, da. I zahvaljujući njemu, pre svega njemu, je Sinđelić tu gde jeste, a jednog trenutka, jedne godine, nećemo se vraćati u prošlosti, je bio maltene u bunaru. Slažeš se? Slažemo se, zahvaljujući Ivanu Stankoviću, ovaj klub je opstao. Jedan od najstarijih klubova u gradu, svako i u državi. Hvala mu na tome. Najstariji u Nišu, da. Uslovi što tiče uprave, svako im čas, uslovi su odlični. I na nama igračima da opravdamo to što klub ulaže u nas. Sad ekipa je, kažem, mlada i tu su oscilacije, što je i normalno za ekipu koja ima prosjek. I u ovom delu uvek su potrebna pojačanja, naravno u pauzi, svakako da nedostaje, pa ajde, da ja sad ne licitiram oko toga, ali... Dva, tri starih igrača malo, da, iskusnih. I nekoliko iskusnih. Sada, ja ne znam da li da pričam o to, ali ja nemam pouzdanu informaciju, Uroš Jovanović je na pragu izlaska iz OFK Sinđelića, je li on otišao ili... Postoje neke interesovanje za njega, koliko smo mi upućeni to, ali pitanje je šta će biti na kraju. Uroš Jovanović je inače i bio gost ove emisije, inače radi se o momku koji je nastupao u Slovenačkoj prvoj ligi. Za Krško. Za Krško, da. I veliko pojačanje i voljeli bi da ostane u OFK Sinđilića, ali boga mi... Teško ćete ga zadržati, odnosno upravo. Želimo svu sreću, naravno. Tako. Dobro, ono što ja mogu da kažem umjesto vas, moja želja je da osim dobrog fudbala u prolećnom delu šampionata imamo i malo bolje uslove. Tu pre svega mislim na infrastrukturu, da se to malo popravi koliko god je to moguće. Ne pričam tu samo o OFK Sinđeliću, već su i ostali Niški srpskoligaši u sličnoj poziciji, mali pomak napravili su
Napravila je uprava fudbalskog kluba Budućnost Popovac, izgradili su tribinu jednu, je tako, i to se malo popravilo, ali očekujemo da se nešto desi sa OFK Sinđelićem, sa takođe drugim popularnim klubom, to je Car Konstantin, mislim na naše srpsko ligaše, i da to bude malo skockano, da to bude malo bolje. Slažete se? Pa slažemo, radimo mi na tome. Mi smo skoro imali jednu radnu akciju. Da. Organizovali smo se sami među nama. E tako, skupljali smo tako? Ne, ono, oko farbanja ograde, oko ulepšavanja interijera, oko stadiona. Radit ćemo na tome sad kad krene nova polusezona. Odlično, bravo. Imamo još neke plave tu, tako da ćemo... Što niste zvali da to snimimo, da vas vidimo... Biće prilik. Da vas vidimo na delu. Kad se sve finišira. Dobro, drugari, hvala vam puno što ste, eto, izdvojili malo vremena, što ste, eto, podsjetili na te rezultate, na neke dobre utakmice iz jesenjeg dela šampionata u Srpskoj fudbalskoj ligi Istok, rezultate OFK Sinđelića. Šta drugo da vam poželim, osim da budete još bolji na proleće? Ja sam ubeđen da Sinđelić svakako može mnogo bolje od ovog petog mesta, a mnogo bodova je u opticu, tako, slažete se. Biće bolje u drugom delu, naravno. Biće bolje. Hvala puno. Hvala vama na pozivu. Na gostovanju. Ekonomsko-propagandni blok, a onda i nekoliko segmenta sa utakmica koje sam ja snimio. E tako, apsolvirali smo Srpsku fudbalsku ligu Istok, koja je završena još pre dve sedmice, a prošlog vikenda završen je prvi deo, da tako kažem, u omladinskoj i kadetskoj ligi Srbije. Doduše, i omladinci i kadeti su preneli dva kola, da tako kažem, iz prolećnog dela šampionata na ovu godinu. To oni tako rade svake godine. A ja sam pratio utakmicu, posljednju utakmicu ove godine, da tako kažem, Niškog Reala. FK Real, FK Brodarac ovde u Nišu, 0-1, pobjeda ekipe iz Beograda. I evo, pripremio sam samo ovaj gol gostiju. Jednostavno, ekipa Brodarca je bila bolja na ovoj utakmici i zasluženo slavila rezultatom 1-0. Ono što se trenutno dešava Niškom Realu, evo, zahvaljujući kolegama iz režije, vidjet ćemo još jednom ovaj pogodak, je to da je ova mlada ekipa u velikoj krizi, s obzirom da je posljednja na tabeli sa samo 13 osvojenih bodova i bit će jako teško da izbore opstanak na proleće. Ruku na srce, ni Niški Radnički ne stoji baš najbolje. 14 je na tabeli sa 18 osvojenih bodova, s obzirom da čak 8 ekipa ispada iz ovog ranga takmičenja. Biće zaista jako teško da se spasu najgore. Eto, Radnički možda ima kakve takve šanse, ali Real je, boga mi, što bi mi rekli sportski novinari, baš u bunaru. Vojvodina ima najbolji skor u našoj kadetskoj ligi Srbije, 57 bodova. Partizan je sada drugi sa 55 bodova, Čukarički je treći sa 53 boda. Kada pominjem ekipu Reala, da kažem da su oni pri kraju jesenjeg dela šampionata imali izuzetno težak raspored, gde su im gostovali i fudbaleri Crvene zvezde, Partizana, Čukaričkog, pa evo i Brodarca, i sve to naravno jače ekipe, i jednostavno nije uspeo Real na tim utakmicama da osvoji niti jedan bod. Što se tiče fudbala, aktivni su i klinci, ili bolje rečeno, mini-maxi liga je poprilično atraktivna kako za roditelje koji prate svoju decu, tako i za nas novinar. Eto, ja se trudim da s vremena na vreme snimam i te neke mlade nade, kako bih rekao, našeg fudbala. Ovo su detalji sa utakmice Radnički 2011. godište, Filip Filipović, dakle, klinci 2011. godište. Rezultat ove utakmice je na kraju nerešen 2-2, ali, kažem, ima tu dosta materijala, dosta štofa, ne bih sada da komentarišem i ko su strelci ovih golova, ali
Jednostavno, igra se lep fudbal, bez obzira koje godište je u pitanju. Talenata nikad nije nedostajalo u ovoj zemlji ili u ovom gradu. Jednostavno, veliki problem je nešto kasnije, kroz godinu, dve ili bolje rečeno, usmeriti na pravi način ovu decu i nadamo se da će većina njih stasati u prave fudbalere i da će, ajde kažem i to, neki od njih na kraju krajeva braniti boje niškog, radničkog, našeg najkvalitetnijeg i najtrofejnijeg kluba na jugoistoku Srbije. Toliko što se tiče fudbala. Ajmo malo da pričamo o košarci, pričamo malo o rukometu. Decembar mesec, ili bolje rečeno, idu sad ovi meseci koji će biti posvećeni dvoranskim sportovima. Mi eto sticajem okolnosti na malim ekranima pratimo pre svega nastupe naših najboljih košarkaša, naših najboljih klubova, Partizana, Crvene zvezde. Moram da priznam da su me propisno iznervirali sinoć košarkaši Crvene zvezde koji su poraženi na svom terenu u Beogradu od Olimpijakosa i to u samom finišu ove utakmice, ali bože moj, to je sport. Što se tiče lokalne košarke, ako tako mogu da kažem, od u Nišu igraće se gradski derbi u okviru 10. kola druge lige za košarkaši, grupa Jug u pitanju. Evo odmah vidite kako to izgleda ili kako je to izgledalo kada igraju košarkaši Fair Play-a iz Niša. Dakle, gradski derbi u nedelju od 14:45 u osnovnoj školi, bolje rečeno u hali osnovne škole Dušan Radović u Nišu. Fair Play Konstantin. Fair Play je domaćin. Ove dve ekipe, ova dva rivala, odigrale su utakmicu pre otprilike dva meseca. Konstantin je bio bolji u hali sportova Čair, a sada kažem u Radoviću domaćin je Fair Play. Još u ovom kolu Napredak Junior Bor, Klik Železničar i Zdravlje Leskovac Mladost Smederevska Palanka. E, šta se sada promenilo što se tiče dva niška rivala? Konstantin nešto bolje stoji na tabeli, treći je, ima 5 pobjeda i 4 poraza, a Fair Play je ušao, košarkaški klub Fair Play je ušao u negativnu seriju i sada imaju 4 pobjede i 5 poraza i šesti su na tabeli. Podsjećam još jednom, ovo je od ove godine novi sistem takmičenja gdje imamo 8 ekipa u grupi Sever i 8 ekipa u grupi Jug. Ova druga grupa je za nas nešto interesantnija zbog dva niška predstavnika, ali kažem, prve 4 ekipe idu u takozvani play-off, plasiraće se u play-off, a druge 4 će se boriti za opstanak. Kako sada stvari stoje, boga mi, Fair Play u lošoj situaciji, pretpostavljam da će se boriti za opstanak, mada ni Konstantin nije siguran, sada je svaka utakmica bitna. Ekipa Zdravlja se popravila i to da kažem, Zdravlje je u zaostaloj utakmici pobedilo juče, odnosno prekjuče, izvinjam se, u sredu, ubedljivo ekipu Fair Play-a u Leskovcu i Zdravlje sada zauzima prvu poziciju, 7 pobjeda i 2 poraza. Što se tiče rukometa, čuli ste u najavi, očekuje nas derbi utakmica Arkus Lige u Novom Pazaru. Istoimena ekipa će sutra ugostiti ekipu Železničara. Što se tiče rukometa, aktuelno je i evropsko prvenstvo u rukometu, ali i tu smo se malo razočarali. Najprije smo bili puni sebe nakon pobjede naših rukometašica nad aktuelnim svjetskim šampionkama, holanđankama, a onda hladan tuš posle Mađarske, pogotovo posle poraza od Hrvatske, ali sve je to život, sve je to sport, je li tako? Na predstavi mog gosta koji dolazi iz sveta rukometa, to je nekadašnji rukometaš Niškog Železničara, sada prvi čovjek rukometnog kluba Mladost 2012, Bojan Đorđević. Boki, dobro večer, dobro došao. Dobro večer, bolje vas našao. Moja najava bila za rukomet malo opširnije, ali možda zbog toga što smo eto svi pomalo i previše emotivni, unosimo previše emocija kada je u pitanju, što je i očekivano kada je u pitanju naša reprezentacija, naše devojke, eto, da krenemo od toga jednostavno. Pa očekivalo se mnogo više od naše reprezentacije.
jer sve devojke igraju u velikim evropskim klubovima i vodeće igračice su tamo. Međutim, desilo se to šta se desilo. Prvo se desilo, da kažemo, sa ovom situacijom. Pozitivne, negativne, da. Krenule su na dan početka turnira, stigle tog dana, sutradan su dve igračice bile pozitivne. Utakmica sa Holandijom prvo kolo je bila odložena za dan kasnije. Ta utakmica je odigrana, da kažem, izvučena na snagu, ne, na suvu snagu i naš srpski ina, da kažem. Je proradio. Proradio, da. Tu su se one čak, ja mislim, istrošile malo, bez treninga, bez ičega. Drugi dan turnira protiv Mađarske, ali tako veše. Tako je, ubedljiv poraz. Ubedljiv poraz, znači tu je bio rezultat sekreta i 15-16 razlike smo gubili. Dok protiv Hrvatske očekivalo se mnogo više, imali smo dan pauzu, trening su imale. Međutim, videli smo svi šta se desilo u zadnjim trenucima. Rezultat se po nas i kreta u toku utakmice, sasvim korektno. Međutim, na imali kraju... smo nekoliko puta i vodstvo, ali jednostavno nije išlo. Međutim, Hrvatice su stvarno pokazale jedan visok kvalitet igre. Niko nije očekivao to od njih, znači iz prikreka su sada došli, čak imaju mogućnost da se bore za veoma visok plasman na turniru, na Evropskom prvenstvu. Očigledno je da će pokušati da isprate svoje kolege. Da, baš da. Pa trener Šoštarić, znači, stvarno je uneo neku svežinu u ekipu, iskusan trener, vidi se ta stara škola rukometa, da kažem, i uneo je i neke novine. Videli ste ova levi bek, ne mogu da se setim kako se zove, znači skoro 2 metra devojka, znači ne može da... Dobro, to je savremeni rukomet. Savremeni rukomet, da. Niti menjaju napad odbranu, znači kad se umore, one se zamene, ali stvarno su pokazale veoma visoko. To ispada, rukomet je jako jednostavan sport, samo sve to treba primeniti na terenu. Naravno. Dobro, što se tiče lokala, ako tako mogu da kažem, ili dešavanja ovde na jugoistoku Srbije, eto, naš niški železničar odlično gura, eto, sutra nam predstoji taj derbi sa Novim Pazarom, a dobro gura i rukometni klub Mladost, ili, bolje rečeno, ono zbog čega sam ja tebe pozvao da budeš gost večeras, pre svega su aktivnosti vezane za seniorsku ekipu rukometnog kluba Mladost 2012. U pitanju je prva liga, tako, ali eto, ovaj virus, eto, krenuo bih sa tim, je doprinao da nisu mnoge utakmice odigrane i da se sve to odlaže za proleće. Tako je. Mi smo krenuli tu prvu ligu, znači krenuli smo sa udruženim snagama, da kažem, sa ekipom Niške Banje. Spojili smo tu naših 12-13 igrača, odnosno mojim igračima smo pripojili par, da kažem, iskusnih, hajde, igrača iz Niške Banje. Igramo pod imenom Niška Banja Mladost. Znači, za sad... Najduže ime za klub. Znači, krenuli smo ove godine tako, da kažem, pilot igranje. Od sledeće godine, Bože zdravlja, da se sve ovo sredi, krenut ćemo samo pod imenom Mladost. Tako da, jedno novo iskustvo za ove mlade momke, znači, to su momci od 15 godina do 18-19 godina. Uf, da seniore, da, oni tek treba da stasi. Dobro, interesuje me koliko ta prva liga ima zapravo klubova? Ima 10 klubova i ta prva liga je sada napravljena, to je sad u ovom delu najniži rang takmičenja. Znači, druga liga je ugašena, prva liga je deo juga i deo gore istoka. Od Knjaževca ka Majdanpeku, ka Kladovu i odavde od Niša do Bujanovca. Uf, dok smo stigli kad je u pitanju rukome da imamo samo 2 ranga, malte ne. Tako, a dok je gore na severu Vojvodina, Beograd, sasvim drugačije. Oni imaju i drugu ligu, i regionalnu ligu, i prvu ligu. Šta to govori, da nema dovoljno interesovanja ovde u ovom delu Srbije? Pa ima interesovanja, ali financije izgleda da sve rešavaju. Kao i u svakom ovoj sportu. Nisam te možda najbolje razumeo, da li ste odigrali nekoliko kola? Jeste, odigrano je 4-5 kola. Zabeležili smo za sada samo jedan remi u Bujanovcu. Izgubili smo 2 utakmice na gol, bukvalno.
To znači da ima talentovanih, dosta talentovanih dečaka. Ima, da, znači samo na neiskustvu smo gubili utakmicu. Jesu li to ovi momci koje, ja često koristim ova pokrivanja, jesu li to ti momci? Pa tako je, imamo znači snimljene utakmice, mi smo se dogovarali, Bože zdravlje, od prolećnog dela krenut ćemo svaku utakmicu da snimamo, jer po pravilu mora da se snimaju utakmice. Tako da gledalci će videti koliko kvalitetnih momaka ima u ekipi. Aha. Znači sve pohvale dobijamo, stvarno u zadnjih 7-8 minuta bukvalno gubimo utakmice i to je ono na tom neiskustvu. Ako sam dobro zapamtio, 5-6 reprezentativaca ima Ruka Mladost u tim mlađim selekcijama i oni su sada naravno priključeni ovom prvom timu. To su sve golobradi momci, da kažem, 14-15 godina. Ili rano za ovo moje pitanje, koliki je to vremenski period potreban da bi jedna ovakva talentovana ekipa seniora, sada se klub zove Niška Banja, Mladost, za koju godinu dospela do naše Super Lige, očigledno je da to nije neostvario. Pa nije neostvario, ali trebaju mnoge kockice da se poklope. Ili je tu finansijski aspekt? Od financija najviše zavisi, da, ali mi nemamo za sada te neke ambicije. Bože zdravlja, ako se otvori nešto, zašto da ne, da pojurimo. Postavljam to pitanje zato što mi u Nišu osim Železničara zapravo i nemamo... Da. Tu je, dakle, RK, Mladost, to su dve naše perjanica i samo okruženje. Dobro, ajde da ne idemo sad Leskovac. Nije tu neki veliki kvalitet u ligi, ali opet, znači ova sezona je prvenstveno da steknu momci iskustvo, da se stekne ta neka rutina, da osete malo snažnost pravog rukometa. Do sad su igrali sa svojim vršnjacima, mlađim, starijim, ali ovo je znači razlika po 10-15 godina. Da, ja bih samo iz nekog svog ličnog iskustva napomenuo da smo imali pokušaje ranijih godina sa stvaranjem nekih klubova poput rukometnog kluba Radnički. Da. Pa ono ranije kad je bio Rekaniš i tako dalje. Pa Najisus kad je bila fuzija Rekaniša i Železničara. Ali sve to bilo nekako kratkog daha za po sezonu dve, tako ako se... Tako, Rekaniš je trajao, znači to mogu da kažem jer sam i ja bio član tog kluba. Znači on je od druge tadašnje Savezne lige gde je bila i Kosovo dole, Crna Gora beše priključena. Oni su, ta ekipa je bila napravila veliki uspeh i ušla, dogurala do Super lige, kada je posle i fuzionisana bila sa Železničarom. Ali sada, o tom potom, Bože zdravlje. Dobro, znači ovo je naš realan odnos snaga, Železničar i RK, pa sad da li da kažem Mladost ili Niška Banja Mladost? Da. U svakom slučaju, to je to. Mi sa Mladošću naravno guramo u svim tim mlađim kategorijama. Par momaka je već bilo na okupljanje reprezentacije pre mesec i po dana. Evo sad smo dobili poziv, dobio sam od glavnog koordinatora iz Rukometnog saveza prekjuče poziv, gde ću verovatno i ja biti kao trener, učesnik. Te pripreme će se održati u Kragujevcu mislim od 18. do 21. decembra. Tu su mi pozvana pet dečaka. Iz RK Mladosti, da, to je 2005. godišnja generacija. Imam i Tomo Veljkovića koji će biti, on je godinu dana mlađi. A postoji mogućnost, znači, pošto Rukometni savez ove godine slavi neki jubilej rođendan, za sada, ako se steknu uslovi, da se održi i državno prvenstvo, otvoreno državno prvenstvo tamo negde 25. Gde? Pa verovatno u Beogradu. U Beogradu. Ali o tom potom, ako se sve kockice sklope sa ovom situacijom u državi. Dobro. To ćemo videti. Koliko sam razumeo, i dalje je akcenat na tim mlađim selekcijama. Naravno. Svaki klub, ja mislim, da mora prvenstveno mlađe kategorije i svog pogona da vuče, da ne obazire pažnju da li će doći i da li neće doći. I jednostavno pripremaju se za seniorsku ekipu i to je to, tako i treba da se radi. To mi reci još, gde igrate utakmice, mislim na seniore? U osnovnoj škole, odnosno u hali osnovne škole Mikantića. Mikantić, ono jeste prilagođena za rukomet. Tako je, da. Znači igralo bi se verovatno i u hali Čajer, međutim znamo kakva je situacija, hala je u COVID sistemu. Kada treba se nastavlja prva liga? Zvanično, znači zadnje tri kola su odložena, trebalo bi početkom marta. Znači prvo da se odigre odložene utakmice,
koje nisu odigrane i onda samo da se nastavi prolični dan. Daj Bože da tada bude sve kako treba i da iskreno se nadamo da nema više ovog zlog koronavirusa i da jednostavno život počne da teče onako kako treba, da se sve vrati u normalu. Bojane, hvala puno što si izdvojio opet malo vremena, što si bio gost emisije Playoff. Šta drugo ti poželim, osim da nastaviš sa dobrim rezultatima? Da, ja se izvinjam samo u ime naše saradnje, dugoročne i nastavka saradnje. Znači, jedan mali vid. To smo trebali da stavimo na početku, ali moram da kažem našim gledalcima da ovo stoje 2 metra, ako ne 2 metra. Da, odstojanje. Evo jedna majica ovako. Bravo. Evo, izvoli. Hvala puno. Ovo sam trebao da stavim na... Da, trebali smo zajedno da stavimo. Na početku emisije, ali dobro. Nadam se da nam na proleće više neće trebati ovakve maske. Hvala još jednom što si bio gost Playoffa i vidimo se uskoro. Hvala puno, poštovani gledalci, što ste pratili Playoff. Sledi emisija Peta noć. Želim vam svako dobro.